Veliki šef posle pismo sa trukarima kako bi ih obavestio da je vreme da počne prva novogodišnja slikanja. Mišel Gvozdenović se odmah pobunio što je dobio zadatak da se slika sa Miljanom Kulić. Šta sam ja ovde? Cirkuzant, vikao je Gvozdenović u papu. Mića mi kaže nedeljni honorar ako odbijem, govorio je Mišela, za drugari su mu pričali da bi trebalo da se slika. Na kraju Gvozdenović ipak pristao da se slika sa Kulićkom.